Pozdrav ljudi, evo nas ponovo, novi klip, stari cici. Da pogledamo šta nam treba od materijala. To je parče drveta. Tu imam neke parčiće spremne za neke stvari, pa ćemo vidjeti šta bi bilo najbolje za tacnu. Da vidimo da iskoristimo. A, šta mislite? Negdje polovina parčeta. Malo da ga skrajcamo ovdje. I da napravimo jednu lijepu tacu. Sad ćemo da izvučemo jedan, da kažem, prav ugao. Ako bi mogli iz ovog parčeta da izvučemo prav ugao, da bi mogli to da režemo kako treba, to ćemo na neki ovaj način. Izaberemo deo po kojim ćemo to da izvadimo. I kao što vidite, diht sam malo prenovio. Dodao sam mu ovu spravu, to jest priključio ga na centralu i to je otprilike ono što nam treba. Možemo još malo da idemo gore i da je uključimo. Evo upravo zašto ne treba bacati materijal. Zato što uvek se nađe mesto gdje može on da se upotrebi. I sada što radimo kalup. Sad ćemo kalup da izrežemo, koliko smo rekli, 33. Znači to će da ide tu, tako. Oj, Bože pomozi. Ne znam koliko će da bude pametno. Ma neću. Ipak ću da teram da bude to pravougo, ono lepo, uglovi da budu kako treba, jer ovako mogu da pogrešim. Znači sada mi treba unutrašnje parče od 29,5 cm puta 2. 29,5 puta 2. Sada nastavljamo sa radom. Spremili smo kafu u zrnu i spremili smo drvo koje će biti tu unutra. Ali pre toga nego što ga ubacimo, odradit ćemo jednu stvar koja je bitna mnogo, vidjet ćete zašto. Sad ćemo silikon da nalijemo na same ivice, da ne bi smola otišla ispod samog drveta. E sad, dobro, to možemo kako hoćemo. To je ono što nam treba.
Znači šta sad radimo? Sada krenemo da pravimo smolu. Znači sipamo, na nulu smo stavili i sada sipamo smolu. To bi trebalo da bude to. Nadam se da će da stane učvršćivač, pošto je sada ubačeno skoro, pa je da nije skoro, ali kilogram smole. Morao bi malo ruke da operem. Kilogram smole je sada ovdje. Ako treba još, odradit ćemo, ali u svakom slučaju za početak je dosta. Znači kilogram smole, 330 grama nam dolazi sada hartera ili ti učvršćivača. Znači 330 grama. Ako nestane, bit će problema. Op, imamo i više. Kad smo stigli do toga, 330 grama imamo ovoga, kilogram smole i sad ćemo to polagano da promešamo. Prvo ćemo da dignemo ovo, da postavimo salvetu, da to bude čisto. Hvala Bogu ima mali mikser za ovu veliku količinu i polako mešamo. Znači sipamo na deo, pa počet ćemo to sve da slijemo dole, da nam ne bi rasturilo kompletne kafu ili ona lagana, ali da lepim svako zrno baš nekako mi nije. To bi trebalo da bude to. Znači šta sad radimo? Ostavljamo, nadam se da nigdje nije probilo, da smo silikon lijepo odradili. Znači sada ostavljamo ovo da odstoji 12 punih sati. Sada je trenutno 13:35 kao što vidite. Ostavljamo do noćas, do nekih 1 sat po ponoći, gdje ću da dođem i izlijem drugi nivo. Naravno, posle 24 sata, to je sutra u ovo vrijeme, izlivam završni sloj i onda ostavljam da stoji 72 sata. I sada pristupamo izlivanju. Jer ovo neću da mi bude nikakve boje. Čisto hteo sam da bude transparentno. Poštovanje, evo nas posle malo duže pauze od 2 dana ili 3. Koliko je proces bio da ovo isteramo. 21. april, 10:33 ujutru, to jest prepodne, nije ujutru. Mnogi su se pitali šta koristim od cigareta, ovih električnih. Hajde, ostao sam uvijek dužan da vam kažem, ali ovo se odnosi na vas plus 18 koji želite da ostavite cigarete. Znači vi ispod 18 nemojte ni pokušavate da počnete da pušite, ili to vam nije pametna ideja i stvar koju ćete u životu raditi. Kompanija Umbrella mi je ustupila neki od modela. Ovo su modeli, ovaj model nećete naći u prodaji jer su mi poslali da bude unikat, ono da ga imam. Iz njihovog nekog šteka, da kažem, tamo poslali su mi. Imam još dosta toga, vidjet ćete na Instagramu. Tako da izbacit ću vam jednu sliku na Instagramu gdje ću moja preporuka, predlog za nešto ako hoćete da ostavite cigarete. Ja ih nažalost nisam ostavio skroz, jesam cigarete 2012. i nikad više. Ali od 2012. pa do našeg dana koristim ove električne cigarete. Konkretno modela sam menjao 1.000.000. Tako da uvek jedino što koristim uvijek isto ulje od prvog dana do današnjeg dana. Tako da Umbrella, kod njih imate sve i svašta.
Sova štamparija je tu. Opet da ih pozdravim, jer stvarno su predobre dukserice koje su mi odradili. I sada planiram da naručim još nekoliko komada. Ne znam da li ću dukserica još, zato što dolazi sada proleće, leto. Došlo je proleće, leto dolazi. Dukserice neće biti potrebne. Ali negdje na jesen već moram da počnem ponovo dukserice koristim, tako da ću opet da naručim majice, pretežno majice. Ali vidjet ću i neke donje delove, da mi naprave neke trenerke, neka čuda. Da se osjećam mnogo lakše u radionici, mnogo lakše da radim, pošto ne volim da mi budu ono šuškavo, nešto pantalon, nešto zategnuto i tako dalje. Da pređemo na rad, konkretno ovaj koji sam radio, a to je poslužavnik ili tacna, kako god, za kafu i ostalo. Kao što čujete, zateglo je perfektno. Sada ćemo da ga skinemo iz kalupa. Kalup, kako ga fiksirate, tako ga i rasturate. Nikako sada ne idu te stranice, nego ide redom. Znači, prvo idu stranice sa strane koje su heftane. I evo ga, to je to. Sada nam treba nešto fino i lagano da je odvojimo od donje ploče. A to ćemo da radimo na ovaj način. Mislim da hoću. Jao što volim kad mi ide ovako lepo. Jao i što obožavam kad mi ide ovako lepo. I da, evo je, to je ta ploča. I evo smo nakon male pauze od nekoliko sati, koliko smo čekali da se ovo lepo presuši. Kao što ste vidjeli na samom CNC-u imali smo jednu stranu koja je totalno suva i ona se skidala perfektno, dok je druga strana koja nije totalno suva, to je gornja strana, skidala se delimično. Zapravo, ona je skinuta u kompletu, ali po materijalu samom vidite da ona nije totalno suva, to jest bila ova gornja strana. Pošto je izlivano u 3 sloja, prvi sloj pak zrna kafe, drugi sloj bez, zapravo i drugi u sloju je bilo izlivanje sa kafom i u trećem sloju je bila zalivena samo smola. Taj sloj zadnji smo skinuli, ne skroz, ali skinuli smo onako koliko je potrebno. Sada što radimo jeste šmirglanje i poliranje same ploče. Znači, sada trebamo da izšmirglamo kompletnu površinu, jednu i drugu. Vidjet ćemo koju ćemo površinu da odradimo, da ona bude main, glavna površina, gdje ćemo da odradimo ručke. Vidjet ćemo da li će to biti ova ili ona. U svakom slučaju to ostavljamo za kasnije, a prvo dovodimo do ploču do samog savršenstva, da ona izgleda što bolje. Sada što treba da odradimo da je obrišemo kompletnu, pošto ćemo sada da izlijemo smolu, ali onaj layer koji pokriva sve. Tako.
i da izlijemo. Da ne pretjeramo baš. Sada što treba da radimo jeste da razvučemo smolu svuda ujedno i da je ubacimo u sve pore. Znači, pošto je kafa u pitanju, ona mora da uđe u sve ove do jednu rupicu. To mi je bitnije nego same ivice. Tako da, najbitnija stvar ovdje je trenutno da uđe u sve ove rupice što se tiče same kafe. Evo nas nazad. Dugo je prošlo vremena. Za neke male stvari je potrebno mnogo vremena. Tako da sad što radimo jeste šmižlamo sa 320 jedan sloj i posle 320 prelazimo na 500, 800, 1000, 1500 i 2. I gotovo. Posle toga šrafimo ručke i eto ga. Prost posao, ali zahtevan posao. Tako da se bacamo polako na šmirganje i krećemo. Kao što sam rekao, za kraj nam ostaje da uradimo još jednom. Nauljili smo ga i zaštitili drvo, što je najbitnije. Pre svega. Tako. Sada što treba da uradimo, da ove dve ručke zašrafimo na ovu stranu. Pošto smo odredili da će nam ovo biti main strana, to jest glavna strana. I ove dve ručke bi trebalo da dođu negde ovde. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Završili, hvala Bogu, sljedeći projekt Stefanov podcast 100. Veliki pozdrav, želim vam ugodan dan i vikend, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Ne zaboravite da lajkujete, komentarišite, što će mi biti drago da odgovorim. Komentarišite, lajkujte, šerujte, subajte se jer nas čekaju neverovatno mnogo sitnih i krupnih projekata. A do tada, veliki pozdrav i vidimo se.